Već nekoliko dana se po raznim subotičkim medijima, internet portalima vrti informacija, tačnije otvoreno pismo koje je gospodin, direktor firme Šajk Šami d.o. Zoran Tasić uputio gradonačelniku. Nešto više o problemima sa kojim se susreće ovo socijalno preduzeće, šta je to socijalno preduzeće i kakva je razlika između običnog preduzeća i socijalnog preduzeća, reći će nam on sam večeras u studiju. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, također, bolje vas našao. Evo, pre svega nešto da kažemo o preduzeću Šajk Šami. Šajk Šami, kako ste i sami rekli, socijalno preduzeće. A u stvari najkraća definicija bi bila da je Šajk Šami socijalno preduzeće, odnosno privredno društvo osnovano radi postizanja specifičnog socijalnog cilja. To bi bila najkraća definicija. Dakle, naš zadatak je da, upravo moj zadatak kao socijalnog preduzetnika, je da veoma precizno odredim sam koji je to gorući problem zajednice koji ja nastavim da rešim. A zatim druga stvar, da bi postojala motivacija kod jednog socijalnog preduzetnika. Dakle, vi imate takozvanog poslovnog preduzetnika i njegova motivacija je profit. To je sasvim legitimno i legalno njegovo pravo. Motivacija socijalnog preduzetnika mora biti nešto drugačije. I u stvari, jedini čovjek koji može biti motivisan da bude socijalni preduzetnik je onaj koji je zapravo deo, on ili njemu neko veoma blizak ili čak oboje tog gorućeg problema zajednice koje želi da reši. Dakle, iz ova dva uslova izlazi čitava filozofija socijalnog preduzetništva. Ako ova dva uslova ne postoje, sve ostalo može biti dovedeno pod znak pitanja. Kada je u pitanju socijalno preduzeće, mnogo je tu nepoznanica, bar što se tiče naših građana. Sada, da li ste vi i na koji način, ukoliko jeste, oslobođeni nekih određenih troškova, gde se vaše preduzeće nalazi i naravno da se usredsredimo na taj problem koji vi sad trenutno imate? Jasno. Pa vidite ovako, kako nema zakona koji bi baš direktno regulisao ovu materiju, dakle, nije još uvek donet zakon koji je postoji nacrt od zakona o socijalnim preduzećima i socijalnom preduzetništvu, nije potpuno definisano. Međutim, mi jesmo klasično privredno društvo. To je neizostavna činjenica, jer to je jedini oblik poslovanja koji možete, to je zakonski oblik i mi se uklapamo u taj oblik. Međutim, ta sama, što bi neko rekao, misija i vizija, odnosno se razlikuje, a u stvari razlikujemo se na kraju dana, kako kažu u Australiji. Dakle, kad se deli profit, mi nismo tu zbog profita, nego smo tu zbog smanjenja siromaštva. Dakle, mi naš profit, ako postoji, reinvestiramo u našu proizvodnju, povećamo plate radnika, povećamo njihov standard, ali ulažemo i u lokalnu zajednicu. Ukoliko se desi da imamo profit. Međutim, zaista i životna istina je da socijalna preduzeća da će mnogo, mnogo vode proteći dok jedno socijalno preduzeće počne da ostvaruje profit. Koji su vaši troškovi? Vi se sad trenutno nalazite u prostorijama poslovnog inkubatora. Pričali smo u našem predrazgovoru da imate troškove koji su za sad po vama ovako dosta veliki i sa kojim se to problemima konkretno susrećete i zašto ste se odlučili na korak da baš se gradonačelniku obratite otvorenim pismom? Znate, postoji jedna klasična definicija poslovnih inkubatora u svetu, naročito u Evropskoj uniji, da su svi poslovni inkubatori zapravo socijalna preduzeća. Poslovni menadžment inkubatora je bio iznenađen tom činjenicom i ja sam im to dokumentovao. Dakle, svaki biznis inkubator, gde god bi otvoren na svetu, je socijalno preduzeće. Zašto? Pa zar budući kapitalisti koji dođu, dakle, mali privrednici, odnosno preduzetnici, poslovni preduzetnici, koji dođu pod krov jednog poslovnog inkubatora, zar njima poslovni inkubator ne pomaže da uspeju u poslu? Na kraju krajeva da postanu kapitalisti. Pa zar to nije pomoć? Pa to jeste onda socijalno preduzeće, čim pomaže nekom. Odnosno, trebalo bi da pomaže ako ima tu funkciju. Dakle, kad pod taj krov dođe jedno socijalno preduzeće, dolazimo do nekih, eto tako, rekao bi neko, ideoloških sukoba, što nema veze sa istinom i sa životom. Dakle, mi smo u inkubatoru kao i svaki drugi, ali specifično poslujemo i zaista bi zajednica trebala da se prema nama na jedan drugačiji, malo specifičniji način odnosi. Dakle,
ne mogu se i prema nama primjenjivati potpuno isto svi aršini. Bez obzira što mi možemo zaista imati i bolje proizvode i veću proizvodnju od ovih drugih, ali verujte da nije lako danas poslovati na takozvanom otvorenom tržištu. Ni meni, kao socijalnom preduzetniku, ni ovim ljudima koji su došli da budu takozvani poslovni preduzetnici sa njihovim preduzećima. Svi smo u istom, da kažem, u istoj rerni. I ko ne može da izdrži temperaturu u toj rerni, nemoj ni da ulazi u nju. I poslovni inkubator u stvari služi da nam pomogne, da na neki način prevaziđemo u svakom start-up preduzeću, takozvanom start-up preduzeću, prve 3 godine se nazivaju u ekonomiji dolinom smrti. Dakle, oni koji prođu kroz tu dolinu smrti, a to su obavezno 3 godine. Verujte, sve statistike, sve svetska iskustva su to dokazala. Koji prođu kroz dolinu smrti su uspeli i onda mogu da polako nekom uzlaznom linijom idu onom krivom do svog maksimuma poslovanja, kad kreće i pad. Vama ostaje još nekih 20-ak dana, ajde da kažemo da preživite tu dolinu smrti, ili ćete, kako ste naveli u otvorenom pismu, završiti na Nacionalnoj službi za zapošljavanje? Pa nama je izvesno da svi izginemo u toj dolini smrti. Dakle, ono raspoloženje koje sam ja sada primetio i osjećam, i atmosferu koju osjećam u poslovnom inkubatoru, navodi na sve to. Ja sam se obratio gradonačelniku zapravo jednim pismom, jednom molbom da me primi još aprila meseca 2014. godine. I prethodnom gradonačelniku sam se obratio, dakle, još 2013. godine. Nijedan i drugi gradonačelnik nisu našli vremena. U redu. Ja kao građanin, ja samo mojim sugrađanima želim da poručim. Nije moj cilj da sada kažem kako gradonačelnik ne valja. Svaki gradonačelnik je moj gradonačelnik. Svaki predsjednik ove države je moj predsjednik. Dakle, većina ga je izabrala i ja to poštujem. Dakle, ja sam samo želeo da me primi, da ja njemu referišem ko smo mi, zašto smo tu, zašto smo mi dobri za grad, zašto smo mi dobri za zajednicu kao socijalno preduzeće. I onda, na kraju krajeva, zašto nas treba podržati i da predložim načine na koje nas treba podržati. Mi nikada kao socijalno preduzeće nećemo stati u red sa jednim udruženjem zajedno, sa kolevkom za budžetska sredstva. To mi sebi nećemo dozvoliti. Pa zašto proizvodimo sve ove proizvode? Da bismo ih prodali. Ali u te prve 3 godine, kroz tu dolinu smrti, kad firma prolazi, potrebna nam je tek simbolična kupovina naših proizvoda od lokalne zajednice. Dakle, ta simbolična pomoć. Znate zašto? Postoji još jedan stravični podatak. Svaki nov proizvod, a mi imamo potpuno nove proizvode. Dakle, nepoznate na naše tržište. Da, to su ovi proizvodi, ja sam da bih zamolila kolegu da pokaže. To je piramida, ali piramida za frižider koja upija mirise u frižideru. U svetu se proizvode slični proizvodi koji su napunjeni, na primjer, tamo aktivnim ugljem, mi smo napunili prirodnim zeolitom, koji koštaju po 20 € ili 17-18 $. To su kesice sa zeolitom za obuću. Samo bi zamolila. 25 € koštaju otprilike, a u Norveškoj koštaju 27 € par. Kod nas se Zerodor prodaje u Top Shopu za 990 dinara, a naša proizvođačka cena je 499. A u Norveškoj Zerodor imate na sajtu, na primjer, da nađete altshop.no zbog Norveške, gde je 27 € cena. Odnosno 247 norveških kruna. Dakle, ono što vi, eto, da tako kažemo, tražite jeste, nije milost, nego svakako jedna mala usluga da se sa javnim preduzećima ili sa drugim preduzećima sarađuje na taj način što će otkupiti vaše proizvode, barem simbolično. Simboličnom koji su svakako kvalitetni. Zaista. I znate zašto je nama potrebna ta simbolična kupovina zapravo? Da period onaj za koji je potrebno da se naši proizvodi vide na tržištu, taj period je otprilike od 3 do 6 godina. Nama je potreban taj novac koji smo dobili tom simboličnom kupovinom, da uložimo u marketing. Mi nemamo taj novac. I to je to. I nas niko ne razume. Svi misle da smo tu. Da, nama subvencija i tekako znači, ako možemo da je dobijemo.
Jedina prava subvencija koju smo zaista dobili je subvencija sekretarijata pri pokrajinskoj vladi za rad... Ja mislim da je za privredu, zapošljavanje i rodnu ravnopravnost. Gospodin Vasin je na čelu. I oni su nam odobrili jednu subvenciju, odnosno odobrili 500.000 dinara. I mi smo od tih sredstava, verujte da dođete kod nas u firmu, da vidite šta smo mi uradili sa 500.000. Mi smo do tog momenta proizvodili na stolovima napravljenim od kartona. Nismo imali drugo. Sa ovim novcem smo napravili 16 izuzetno dobrih, lepih i profesionalnih radnih mesta. Verujte, u nekoj industriji ta radna mesta bi bila plaćena ne 500.000 eura, a ne 500.000 dinara. Dakle, mi smo sve uložili, čak smo kupili i napravili digitalnu štampu da možemo male serije kao što su, evo, na primjer ovaj proizvod, ovo su proizvodi koje mi radimo, brendiramo i radimo to sa tom... Za potrebe firme. Jeste, za potrebe firme, sa digitalnom štampom. To je urađeno sa našom štampom. Mi smo to štampali, mi smo dizajnirali. Mi imamo naše dizajnere. Mi imamo naše konstruktore. Tako da, zapravo, pomoć zajednice je u ovom slučaju sasvim očekivana. Ja sam to zaista prirodno očekivao. Ja sam očekivao da ćemo mi zaista naići na odobravanje, na jedno razumevanje. Verujte, zid na koji sam naišao liči na nešto, evo, to sad ću parafrazirati, kako god se kome obrati. On se ponaša kao cigla u zidu. Znate ono Pink Floyd. Pa kaže, znate kako, ja sve to razumem, ja bih vama, evo, ovog momenta pomogao. Ali, mene odozgo, znate, ovaj levo i desno me pritiska. A ovi odozgo, znate kako, ne mogu da se pomerim ni milimetar. I svi tako kažu. I onda dobijete u stvari jedan zid. Gde god se obratim, naiđem upravo na takav zid. Sa druge strane, od nacionalne službe imamo i tekako dobru podršku. Ali mi nismo, da li valjda mi nismo znali da iskoristimo sve to? Ili sam ja takav čovjek da prvo ne idem da ostvarim sredstva, nego prvo da zaposlim valjda radnike. I nacionalna služba nam je pomogla sa jednom subvencijom koja je bukvalno s neba pala tada. To je prvi put u Srbiji da se pojavila subvencija za 12 meseci, da se subvencioniše bruto minimalna zarada za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. A upravo smo mi u firmu primili 5 mladih koji su sa invaliditetom i nisu imali ni dana radnog iskustva. Tu subvenciju smo mi iskoristili. Gospođa Ibulja Husar, koja vodi na nacionalnoj službi taj sektor za osobe sa invaliditetom, sa njenim savjetima, uz njene savjete, ne kako uzeti pare, nego koga i kako da odaberemo prave ljude koji će raditi, to je teško, to je ozbiljna stvar. Ona nam je pomogla, direktor nam isto pomaže. Sve u onim granicama gde njima zakon do onih granica. Pa možda čak i nekad kažu, pa dobro, ajde, pogledajte. Međutim, ajde da se vratim na jednu činjenicu da te godine, avgusta meseca 2013. godine, kad je došlo tih 5 mladih ljudi, tada je bio otvoren konkurs za subvencionisanje, odnosno za nova radna mesta koja otvori, dobije 190.000 dinara po radnom mestu. Znate, da kompanije koje ulažu dobiju 10.000, strane kompanije, 10.000 eura po radnom mestu, novom radnom mestu. Mi u Šank Šajmiju smo otvorili 5 potpuno novih radnih mesta. I po nekoj logici nam je sledovalo 900.000 dinara za ti 5 radnih mesta. Ja sam otišao i rekao, ne možete da dobijete. Ništa, šta da stavim i rekao, hvala. Doviđenja, šta, ne može. 900.000, znate šta bismo mi uradili sa 900.000 dinara? Šta bi sve od mašina i opreme mogli da dobijemo? Da li je potrebno još mašina i opreme ako nemate taj neki prodor na tržište, ako vam je to ono što vam nedostaje? Ako sam ja dobro shvatila, vama je taj menadžerski deo u stvari jako nezastupljen ili neotvoren. U principu mi znamo kako da nastupimo na tržištu. Dakle, mi imamo prvi u Srbiji, imamo sajt
ko pogleda naš sajt deo2.rs, vidjet će da i ako ga otvori u Mozilla, vidjet će da istog momenta kreće video, jedan video koji je na punom formatu bilo kog monitora i to je video koji istog momenta počinje da se emituje. Dakle, prvi put, jedini sajt u Republici Srbiji, mi smo i tekako informatički potkovani. Mi znamo, evo, ovo su naši katalozi, katalog za 2015. godinu. Mi smo ga dizajnirali i mi smo uradili. Svaka stranica je posebno rađena sa svim podacima. Znate šta je problem? Novac za marketing. Ne mogu ja da odem na bilo koju televiziju, u bilo koju novinsku kuću. Pa znate kako? Jedan naš oglas u, na primjer, Kosmopolitenu bi napravio bum. Jer ovdje ima proizvod, evo, ovo je proizvod za dame. Odnosno, proizvod za balkonsko cveće. Koliko dama ima cvet koji voli? Za sobno i balkonsko cveće. Ali sa ovim zeolitom kad se stavi, zato se i zove Flower Power. Dakle, kad se stavi u saksiju sa cvećem, ne može cvet da uvene. Naravno, kad se dobro polije, zeolit pokupi vodu, pokupi minerale i onog momenta kad biljka ostane bez vode i minerala, polako joj zeolit to dodaje i ona preživi taj kritični period. Dakle, pa i ako odete na godišnji odmor, jao, najslađu... Ne morate komšinicu da molite da vam zaliva cveće. Ali ipak komšinica je komšinica. Da se ne naljuti, eto, sad me zaboravila zbog Flower Power. Vidim u vašim referencama da ste imali, eto, može se reći, dobre partnere. I tekako dobre. Pazite, vi sad... Ali to svakako nije dovoljno za vaš opstanak. Ono što u poslovnom inkubatoru ljudi ne shvataju. Ja te ljude razumem zato što oni platu dobijaju. Oni ne moraju da je zarade. Dakle, ja garantujem da sve njih, pa čak i u lokalnoj samoupravi, da napravimo anketu, da nam svaki radnik napiše kolika mu je plata i kako se obračunava njegova plata. 90% njih ne bi znalo da uopšte se plaćaju porezi i doprinosi. Na teret poslodavca, na teret radnika i kolika je stopa poreza koji plaća. Jer od tog poreza, porez na zarade pripada lokalnoj samoupravi. Od toga mi finansiramo mnoge stvari. Sada, oni jednostavno dobijaju platu. Pa oni svakog prvi, pa to je sasvim normalno da dobiju platu. Da li je za nas, kod nas to je isto pitanje? Pa nije. Mesec se brzo okrene. 7 radnika, 7 plata, neto, odnosno bruto. Bruto minimalac vam je u stvari sa svim doprinosima, pripadajućim doprinosima na teret poslodavca 42.000 dinara. 7 puta 4. Pa nisu to male pare. To treba zaraditi. Pa mi to ne dobijamo od nikoga, nama niko ne subvencioniše to. Možete da dobijete subvenciju za 12 meseci. Pa dobro, a šta ćemo posle 12? Treba se platiti, treba da se ima. Tako da ti ljudi jednostavno ne razumeju da se sjurio mesec i da imam ja zadatak da isplatim radnicima plate. I ja sam upravo menadžmentu poslovnog inkubatora saopštio tu činjenicu. Da do onog momenta dok ne postignem redovnost u isplati zarada, baš zato što smo svi invalidi, neću biti u mogućnosti da plaćam režije poslovnog inkubatora. Ja sam to jasno njima rekao. To je ispalo da je u pitanju moj hir, moja ucena. Dakle, nije. Ako sam ja pogrešio kao poslodavac da na prvo mesto stavljam radnike i ako je to neispravno, onda hvala, letimo iz inkubatora. Ja preko toga neću preći. 3 zarade smo za ostatku. Dok ti mladi ljudi ne dobiju svoje zarade, ni dinar neće biti uplaćen poslovno biznis, odnosno poslovni inkubator. Pa se to svidelo nekom ili ne svidelo, oni imaju ono što imaju u rukama, neka primjer. Vi ste dobili rešenje? Da, rešenje, ali ga nisam primio. Odbio sam da ga primim. Vratio sam rešenje, baš zato što da ga istaknu po zakonu 8 dana na oglasnu tablu, pa da ljudi malo čitaju. Odnosno, kad su već rešili da uplaše, da disciplinuju sve stanare poslovnog inkubatora, pa nek se ljudi malo plaše, nek čitaju, nek se isprepadaju, da vide kako mogu da izlati iz poslovnog. Ako ne plaćaju režije, pa normalno da treba plaćati režije. Pa normalno da treba plaćati zakup, ljudi moji. Pa ko je to rekao da neće platiti? Ali ja sam 3 puta podneo molbu menadžmentu poslovnog inkubatora da
umesto plaćanja sprovedemo, napravimo uslov za kompenzaciju. Dakle, oni svake godine imaju te reklamne materijale. Znate da oni, to su rokovnici, hemijske, upaljači, to je klasika, znate kako to ide. Pa zašto ne bi bile prizmice? Da, veoma zanimljivo i korisno. I plus piše lepo da je to proizvod socijalnog preduzeća. Dakle, društveno ste odgovorni. Mi smo, Šaik Šamije, prva firma u regionu koja zastupa i koja je zapravo, mi smo inovirali takozvani DO2 koncept. Zato i sajt dvostruka društvena odgovornost. Šta to znači? Mi smo socijalno preduzeće. Vi sada kupite od nas proizvod. Vi ste već društveno odgovorni. Završili ste taj prvi krug društvene odgovornosti. Ali kako te sad proizvode delite drugima ili date svojim radnicima, na primjer ovo za obuću, vi brinete o svojim radnicima, zatvorili ste drugi krug. X support je naš brend. Pa ovo napred nije X. U stvari je puta. Support je podrška. Puta, višestruka podrška. Dakle, ljudi, podržite nas. Ja tražim sada podršku od građana Subotice. Zaista ne tražim više podršku od lokalne samouprave. Šta su imali da kažu, oni su rekli. Dakle, meni je sve jasno, hladan, makijevijalistički pristup biznisu u redu. To je vaš stav, moj stav je da i dalje ostajem socijalni preduzetnik. Ali ono što je veoma bitno, pre nekih 2-3 meseca, gospodin Ljuban Hristov, član gradskog zamenika gradonačelnika, zadužen za oblast male privrede, je i rekao i pohvalio vaš rad, čak šta više, pa da li ste se možda na neki način na tu adresu obratili pored gradonačelnika koji jeste za... Znate kako, najbitnije je u životu znati red i poštovati hijerarhiju. Ja sam sve to radio. Nijednog od bitnih ljudi, odnosno zaduženih po hijerarhiji, nisam preskočio. Ja ne zastupam tezu da kad vam nešto fali, odmah daj mi gradonačelnika. Nešto vam fali, daj odmah premijera. Pa ja sam 2009. godine razgovarao kao sad sa vama sa sadašnjim premijerom. Dakle, razgovarao sam. On je u rukama imao naš proizvod. Još 2009. tek kad sam patentirao prvi put. I uradio sam i pokazao sam. Dakle, ja sad mogu da kažem, pa da, i da se pozovem na taj razgovor i da trčim kod premijera da se žalim. Čemu to? Pa ja imam gradonačelnika. Mog grada. Imam moje ljude sa kojima ću razgovarati. Pa ako oni kažu, slušaj, mi ne možemo, idi sledeću stepenicu, ja ću ići na sledeću. Dakle, gospodin Ljuben je čovek koji to razume. Međutim, postoji jedan problem. On je ipak za privredu. Odnosno, to preduzetništvo. I sad postoji jedna razlika. Hajde sada, ako imam vremena, da kažem kakva je to razlika između jednog socijalnog preduzeća i jednog klasičnog preduzeća koje svi smo mi na takozvanom zajedno, na takozvanom slobodnom tržištu. Ali verujte, to je floskula. Slobodno tržište ne postoji. Elite u stvari, slobodno tržište su pretvorile u tržište privilegija. Dakle, tamo su ljudi koji imaju privilegije. I zato ja cenim svakog privrednika u Republici Srbiji koji se krvavo bori za svoj dinar. Teško je na tržištu privilegija. Naročito kad imamo jednostrano potpisan sporazum sa Evropskom unijom gde sve može da se uveze, a naše ništa ne može tamo. Postojite vi u toj atmosferi. Radite, budite privrednik i obezbedite plate svojim radnicima. To je teško. Ja te ljude razumem. Ali koja je razlika između, na primjer, nas i privrednog društva poslovni inkubator? Pa poslovni inkubator dobije 12 miliona godišnje od grada. Dobije 3-4 miliona možda čak i od pokrajinskog sekretarijata za privredu i zapošljavanje. 3-4 miliona. Pa to su nekih, eto, i do 17 miliona. Od toga su 5-6 miliona za zarade, 3 miliona su tamo, pazite, pričam podatke koji svaki građanin Subotice može da vidi na sajtu. Ne govorim podatke koji su nevidljivi, nego koji su transparentni i koje svaki građanin može do kojih može da dođe. Dakle, ne kršim nijednu poslovnu tajnu ovih grada i uopšte lokalne su, niti mi to pada na pamet. Dakle, ako je to javni podatak i ako se tamo vidi da nekih 3 nešto miliona se plaća zakup za poslovni prostor u inkubatori, pa zar ne postoji jedna mogućnost da mi budemo
čak i oslobođeni plaćanja zakupa, a ne da to plaćamo, na primjer, kompenzacijom kao što sam ja molio, ne uslovio, nego molio. Dakle, jedno je dobiti platu, a drugo je zaraditi. Gospodin Ljubijan Hristov je juče na televiziji izjavio, u jednom intervjuu, rekao da smo i mi kao socijalno preduzeće, kao i svako drugo privredno društvo i da mi moramo tako i da se ponašamo. Pa dobro, onda od danas u menadžment poslovnog inkubatora da više nije dobio ni dinar od grada, nego da zarade svoje plate. I to tako što će nas da jure, da naplate svaki, dakle, sve što radimo. Nema vas pune da vas jure, pa ima vas svega 3, ako sam... Pa sada, da, koji smo tamo, 20 na spisku, to je jedna priča, a nas, pazite, sad na nas 3 se dele tamo silni neki troškovi. Znate vi, u industriji struja ima sasvim drugi kosinus svi. Tamo vam dođe 50.000 dinara samo početni račun za struju. Baš zbog tog kosinus svi. Tu su vam mašine koje i tako dalje, da sad ne dužimo oko toga. Ali u principu, ajde neka budu onda ravnopravni na tržištu, pa neka zarade svoju platu. A ne da je dobiju i to unapred znate koliko vam je plata. To mu dođe umjesto socijalističku uravnilovku, sada imamo jednu kapitalističku uravnilovku. Dakle, koja je motivacija tih ljudi? Pa šta sam ja sad tamo? Mi smo sad svi koji smo u inkubatori idioti koji moramo da zaradimo platu, a oni ne. Koja je, dakle, dalje razlika između nas kao socijalnog preduzeća i onih koji su stanari kao klasično preduzeće? Dakle, svaki poslovni preduzetnik i svaki socijalni preduzetnik su na istom zadatku. Oni rade i jedni i drugi radimo za dobrobit zajednice. Ne može da se kaže da kapitalista ne radi za dobrobit zajednice. Pa ljudi imaju za sve. Proizvode oni nešto. I mi to svi koristimo. Dakle, radi za dobrobit zajednice. Ali, gde je problem? Pa nema problema, ali njegova nagrada je profit. Dakle, njegova nagrada je višak, odnosno bogatstvo, je li tako? Više bogatstva, više para. A u socijalnom preduzeću nagrada na kraju je manje siromaštva. Dakle, mi kupimo one koji su na marginama društva da dođu kod nas, koji su zapostavljeni, nemaju načina da nađu posao u privredi, klasičnoj, zato što je ona neumoljiva, ne zato što su ti ljudi koji tamo rade zli, nego zato što moraju maksimalno da budu usredsređeni i da paze na svaki dinar, dakle na svaki trošak. Jer od toga zavisi cena na tržištu. Ajmo ovako još da se usredsredimo na ove režijske troškove. Vi ste se tu naveli nekoliko stavki koje svakako jesu argumentovane i činjenice, a u pitanju je i ta veliki režijski troškovi, nepovoljni uslovi, niske temperature u poslovnom inkubatoru. Da li bi vama možda, koliko su ti pre svega troškovi, i da li bi možda vama odgovarala neko drugo rešenje da se preselite iz poslovnog inkubatora, ili je sad to u pitanju već nešto drugo, u neku drugu prostoriju koja bi vam grad eventualno pomogao? Ne, evo zašto ću vam reći. Stvar je prosta. Ja lično i svi mi u socijalnom preduzeću Šajk Šami nismo došli u biznis inkubator da bismo dobili neku privilegiju, da bismo tamo nešto posebno dobili. Manje i više od onih obuka koje mi tamo imamo. Ja moram reći da sve to već 20 godina znam. Dakle, to ne koristite? Pa ne koristim, da, zato što znam. I zahvaljujem se na toj ponudi i uvek sam mi se zahvalio, treba drugima. Nama je potrebna industrijska infrastruktura koju sever pruža. Zahvaljujem se građanima Subotice koji su decenijama gradili sever i uložili sebe. Da ja sada mogu da pod tim krovom u takvim halama poslujem, da imam komprimovani vazduh, da imam industrijsku struju. To je ono, hladno jeste. Zašto je hladno? Pa 3 firmice ne mogu da zagraju jednu ogromnu halu. I niti je tu kriv sever, niti je bilo ko kriv. Jednostavno, obim, odnosno da nas je više, da je što više proizvodnih preduzeća, mi bismo se našli da nešto tako uradimo. Dok je ona druga strana gde je poslovni menadžment, u ovom momentu se oni hlade. Dakle, na minusu se hlade jer je njima vrućina od parnog grejanja,
a mi se ovamo smrzavamo, odnosno moramo da uključimo kalorifere. Sad zamislite vi, kad vas neko pusta u objekat, da uđete u minut, a treba mi pola sata da zagrejem halu, gde će biti ti mladi ljudi? Gde da čekaju? Gde da sede? Da se zagreju. Dakle, mi moramo da pomerimo i radno vreme zbog njih. Dakle, mi se njima prilagođavamo, a ne oni nama. U ovom momentu, kad su saznali da ću ja možda zaposliti 20 mladih ljudi, 10 tehničara i inženjera i 10 mladih sa smetnjama u razvoju, odnosno sa invaliditetom, pa ih spojiti u parove, pa napraviti 2 smene. U poslovnom inkubatoru je nastala panika. Zašto? Pa mi ćemo imati 2 smene. Druga smena počinje od 2 sata i traje do 10. Ali do 10, industrijskih 10:00, radnici izlaze, napustaju radno mesto u 10:00, a ne inkubator. A u ovom momentu vi inkubator morate da napustite pre 10:00. Dokle niko, ni obezbeđenje, ni poslovni, niko nije spreman da podnese taj mali napor da 15 minuta budu duže tamo. Pa onda, misli, stvarno o čemu pričam. Dakle, industrija, industrijska proizvodnja, sve ostalo me ne interesuje. Ja, kao mala firma, vodim svoje računovodstvo. Sramota je da je poslovni inkubator koji ima menadžment i to jednog ekonomistu, jednog pravnika, da njima privatna agencija vodi knjige. Sramota je da pravniku, da angažuju privatnu advokatsku kancelariju. To je katastrofa, pa zar gradska kuća nema pravnika koji bi mogao njima da završava poslove? To je strašno. Ja nemam pravnika. Niti mi treba. Zašto? Pa stalno pratim kao poslodavac, stalno pratim propise. Mi smo jedina firma u poslovnom inkubatoru koja ima kompletno urađene sve elaborate i sva akta zaštite na radu i zdravlja na radu. I posebno izrađena akta za osobe sa invaliditetom. Dakle, ja mirno mogu da dočekam bilo koju inspekciju rada. To nije slučaj za neke druge. I verujte, sam Bog čuva neke ljude da se strašno ne povrede. Onda kad bi se otvorila njihova vrata, njihovih hala, bilo bi za njih kasno. A to je strašno. Dakle, o tome se ne razmišlja. Razmišlja se o takvim sitnicama, o takvim glupostima. Ko je kada ušao, kad je koga zapisao. Kad meni dođe neka delegacija, vi sad kao novinar da dođete kod mene, bit će u posebnu evidenciju zapisano da ste vi kao novinar došli i koja je svrha bila vaša. Pa zar je to posao poslovnog obezbeđenja objekta? Nije. Ja sam u pokrajinsku vladu ušao, pokazao ličnu kartu, rekao kod koga idem, dobio sam propusnicu i čitav dan sam bio i vodio razgovor u pokrajinskoj vladi. Kada sam izlazio, poslednji s kim sam razgovarao mi je potpisao list i samo sam ga vratio. Pazite, pokrajinska vlada. Teže je ući u biznis inkubator u Subotici. I sve se zapisuje. I sve se snima, pa mislim, čemu to? Šta je sad to? To je neka, ja ne znam šta je sa ljudima. Dakle, umjesto ona radna atmosfera i ljudski da razgovaramo, mi se u stvari gledamo, hajde sad da tako kažem, nije kroz nišan, ali neki put zaista to liči na tako nešto. Vi niste potpisali ovo rešenje, ali šta očekujete? Dakle, koji je to moment prelomni koji će doneti odluku da li ćete vi nastaviti sa radom, nećete, čekati još malo da vas neko primi ili ne? Ima li još neka vrata na koja niste zakucali? Pa znate kako, iz pokrajinske vlade, baš iz tog pokrajinskog sekretarijata gospodina Vasina, tamo je gospođa Jasmina Stanić jedan izuzetan stručnjak koja prati, nezavisni je ona saradnik i koja prati razvoj socijalnog preduzetništva. Dobio sam od nje elaborat za prošlu godinu koje je ona uradila, dakle sa svim statističkim podacima kako se razvija i koji su trendovi razvoja socijalnog preduzetništva, ali ujedno i tempu zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Dakle, ništa se ne menja. Sistem sada kakav je ne daje rezultate. Dakle, status quo je neodrživ. Dakle, nešto će se dogoditi. Sad, moj je zadatak da kao čovjek izdržim. Pitanje je da li će takva biti snažna provokacija u poslovnom inkubatoru, da ja budem doveden u takvu situaciju da moram fizički da branim imovinu preduzeća i svoje zaposlene,
Da li će me do toga doterati? A ja sam na to spreman. Ja se stvarno smijem, ali ja sam na to spreman. Dakle, posle inkubatora, čitava moja porodica, a nikada nisam koristio socijalnu pomoć. Ni jedan vid socijalne pomoći. Mlađa ćerka je invalid od rođenja, nikada nismo koristili u stvari nismo dobili, tražili smo pomoć i tuđu neku, tako se to, mislim, zove. I mi ostajemo svi bez zaposlenja. Kompletna porodica. Na ulici smo. Idemo na kontejner. Pa šta vi mislite da ću ja da dozvolim da moja porodica ode na kontejner? Da svi ovi radnici, drugo, prekjuče mislim, ili juče, u Privrednoj komori, tamo isto ima izuzetno kvalitetnih ljudi i njih izuzetno cenim, mnogo su mi pomogli i red je da pored pokrajinskog sekretarijata, rekao sam nacionalna služba, ali i Kancelarija za lokalni razvoj, LER u Subotici, takođe su izašli u susret nekoliko puta, ne novčano, nego kroz projekte neke gde smo mi kao preduzeće, na kraju krajeva zahvaljujući njima, dobili smo informaciju i tako smo osvojili ISO 9001 standard. Nas to košta, ali je to bila povoljna prilika i mi smo to iskoristili. Hvala. Dakle, treba reći hvala. Međutim, kad sve ovo ovako proće, neko bi mislio, pa proći će koji do sada kod drugih. Pa neće. Evo zašto. Oni su tada, prekjuče imali, dakle, taj sastanak sa privrednicima i poreska inspekcija. I objavili su, i meni su poslali mail, nulta tolerancija za rad na crno. Dakle, kako misle sada oni, da kad ja ostanem bez posla izdržavam porodicu? Pa radom na crno. Pa šta oni misle, da ja neću, da ću ja se uplašiti od njihove nulte tolerancije? Pa ne smem da se uplašim. Jer ću inače otići na kontejner. Šta će uraditi ovi mladi ljudi koji su radili? Pa da li će, pa oni su i do sada radili na crno. Pa šta radi 184 mlada čoveka koji su završila školu Žarko Zrenjanin, nalaze se na Nacionalnoj službi za zapošljavanje? Pa svi skoro do jednog rade na crno. I sada biznis inkubator svojim, da ne kažem kakvim postupkom, na sve izbaca iz klasične privrede u sivu ekonomiju i rad na crno. I da kažem još nešto. Pored toga sam, na primjer, imao i Roma koji je zapošljen, koji je pravosnažno osuđen za delo teškog razbojništva. I svoju kaznu je izdržavao kod nas uslovno zato što je sudija tako procenio i rekao je da baš zato što se socijalizovao, što se zaposlio, što se vratio u zajednicu, biće takva kazna i to će biće kod nas. I mladić je to sve uradio. Gde je on sada? On je sad na ulici. Sada nek se pitaju građani Subotice. Ja sam pitao jednom tog mladog čoveka, dobro, zašto si to uradio? Znate što, kako je? Taj odgovor je mene definitivno opredelio da životom branim preduzeće i njih i naravno svoju porodicu, to vam posla. Rekao je, pa nešto mora da se jede. Molim lepo, gospodo, moji sugrađani, nemojte puno, juče ili prekjuče je neko opljačkao novinarku u Eko televiziji. To je zaista užasno. Ali moramo da se zapitamo ko i kako i da li smo mi, koliko smo mi krivi, da određene ljude navodimo na takve očajničke pojave. Dakle, nisu svi mentalnog sklopa i ne daj Bože da su takvi da skaču sa najviše zgrade u Subotici. Ja svima kažem, bolje se borite na bilo koji način nego da sebi skraćujete tako život. A mi smo ovaj put dovedene u tu situaciju. Dakle, ja sam mojom porodicom, ja sam stanar, ja plaćam stanarinu. Ja svaki dan pešice idem 7 km ukupno na posao i sa posla. Ne koristim gradski prevoz da uštedim svaki dinar. Da uložim i u porodicu i u preduzeće. Mnogo puta smo u Subotici gladovali kao porodica. Nikome to nismo rekli. Evo sad kažem, ko ne veruje, neka dođe da gladuje sa nama, ako mu se to sviđa. Ali ljudi, razumite, nas izbaciti iz poslovnog inkubatora, zato što je neko tamo rekao, pa da, to tako mora i tako se vežbaju, dresiraju budući kapitalisti. Možda. Ali u Nemačkoj.
Da svakako jedan poslovni inkubator ne bi izgledao ovako, no ja vam se zahvaljujem, malo je vremena ostalo još za razgovor, dotakli smo se svih tema, čestitam vam na hrabrosti pre svega što ste i istrajali u svim ovim uslovima i nadam se da ćete naći razumevanje gradonačelnika ili nekog ko će vam već moći pomoći da iznađete neko rešenje i da nastavite sa ovim radom koji svakako ne sme ostati nezapažen. Još jednom hvala vam što ste bili moj gost. Hvala i vama.